kako se postane u biti, kako se uđe u Kaufland? Kako se uđe? Da. Pa jer ima... to ima neki mail i kao poštovani, ja imam svoju biljarsku kuglu, ja bi rado ušao tamo. Imamo više, znači imamo jedan način da se pošalje na, imamo i komunikacije gdje se može poslat, dakle ponuda, otvorena ponuda, koju mi onda dobijemo u nabavu trgovačke robe koju obrađujemo. Ili ako dobavljač direktno kontaktira baš bajera određenog za određeni asortiman, onda također, znači, tražimo uvijek ponudu, uzorke. Bitno je da sve što prodajemo moramo, znači, testirati prije deklaraciju. Kako testira? Mislim, ovako neko ljudi... Pa ne, mi, da, da, mi, ne, pa baš, dobre, ovo ćemo baš znači, svaki vojitelj svoje kategorije, kako mi zovemo bajer, dakle, on mora isprobat proizvod koji stavlja u prodaju. Ha, on ga mora probati. Da, da, da. To je interesantno, no jaka alkoholna pića, vina, to... O, baš sam htio reći, pa nije, nije loše biti na tvojoj poziciji. Ne mora se progutat, pa ne mora se progutat. Ne, šalim se. Nije Ivana testira nekada. Neće ga biti sam, da. Petkom, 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 da.